Ja nisam neki, da kažeš, profesionalni u tom nekom poslu, razumeš, meni to čisto sigurno neka stvar koja me samo ispunjava ovako da, što bi se reklo, odmorim glavu, imam tu nekih par mjesta po Beogradu na koja volim da odem, da pecam sa nekim drugarima, što je tu budu nekih šala i bude dobra atmosfera za sve. Pa uglavnom je to na 25. maja, tamo preko puta 25. maja, uglavnom tamo se ta neka dešavanja, to je specamo, znači tipa ja još možda nekih par drugara koji tako isto nisu u tom nekom pecaroši neki profesionalni, kao to ono vole, kao što neki to muškarci vole, pa onda se udružimo s nekim starim ljudima koji su profesionalni, vam pokažu neke, ne znam ja, te poteze, što bi se reklo, od ribolovaca. Pošto sam ja došao realno iz Knina mnogo mlad, to je bilo nekih svojih 7 godina, i tamo sam zavoleo, dole neki drugar je baš profesionalni u tome, i tamo sam baš zavoleo to bio pecanje i to, razumeš, i tamo kada sam bio stekao ta neka kao prva iskustva, ako to može se nazove. Bukvalno svako leto kogod je pauza idem tamo jedno sigurno 2 nedelje da se odmorim i sve, i uglavnom tada provodim vreme, da kažeš, kući bukvalno neki baš odmor, i možda tada se naš ispostavi neka da odemo recimo na tu neku reku Cetinu tamo gde kao to neki nacionalni park Krka, tamo je pecanje baš za uživanje. U skladu sa svojim obavezama ne mogu da budem redovan što tiče svega toga, ali trudim se kad, naravno sad tu i porodice i sve, tako da trudim se da kad god to mogu da uhvatim neko vreme slobodno, kad sam baš slobodan, da iskoristim taj neki način, ili pošto generalno prirodu, vodu, stvarno to neko mnogo volim, ispunjava me. Ja imam nekako skroz drugu ljubav između realno ovde Beograda i dole Knina, razumeš. I mnogo više, ja sam tamo u Kninu rođen i s tim sam ponosan, razumeš, i sve na to što stoji, ali mnogo drugačije mi osjećaj i bolje kad sam dole u Kninu i kad tamo pecam, recimo Cetina i kad je ta nacionalni park, nego kada sam ovde, znaš. Pogotovo i zbog drugačijeg mentaliteta ljudi, razumeš, i sve to. I ne mogu sada kažem da ovde nije lepo, razumeš, i na tom i pecanju i van svega toga. Ja, znaš, i tu se družiš tim ljudima koji se kreću tim krugovima. Dobro, ali ipak dole, to je moj, ja se osjećam da sam naš odozdo. Ovo je na Mirjevu vikendica gde stvarno, što kažem, nekada kad ne mogu da se iskombinujem da odem na pecanje ili u neku prirodu, volim dođem ovde da se bukvalno opustim, pošto bukvalno kao u gradu si, a u stvari si van grada, odvojen si, lep imaš i pogled, i što kažeš, ima malo tu i prirode, i pogotovo ima mjesta, drago što na ovom mjestu ima okupljaju ljudi, što bi rekao, dole isto iz krajine, razumeš, i da, dođe tu nekih par prijatelja dole, i tatinih, i ovako i onako, znaš, što sam ja sa njima svima dobar. I onda bude baš onako i zanimljivo, i opuštanje i priča, i bude baš dobro, znaš, i napravi se nekada roštilj. Ima tu kao neka sad priča kako je to došlo, ne znam ja, da je kao taj gazda što je bio, da je onda ja kao to napravio svom sinu koji je pričao, plakao, hoću kao smatračnicu, hoću ovo, hoću ono, i na kraju čovjek napravi ovo, on se nije popao ni jedan put gore. Znači nije dam, meni je to znaš kako od svih ovoga što kažeš, ostavi baš neki dobar utisak, razumeš, znači baš zbog te smatračnice. Poprim se kad dođem ovdje, provedem nekada gore, odnesem stolicu pa gore sednem, mislim, lepe stvarno ošće, pogotovo što naš niko ovdje nema tako nešto, razumeš, i mislim da je baš zbog toga isto ovo posebno mjesto dođeš ovdje. Još van basketa, pogotovo sad u slabije vreme, imam manje, da kažeš, nekog slobodnog vremena, pogotovo sada što mi je došla, što sam žena porodila, to je što smo dobili ćerkicu, malu Lenu. To sve neko slobodno vreme koje imam, trudim se, naravno da mislim o sebi, o nekom svom odboru, ali da posvetim njima što neke više pažnje. Prvih par dana uopšte nisam bio svestan, znaš, šta je u stvari to, razumeš, i sad kako bukvalno svaki dan ide, ja sam sve više i više, masa puta dođem kod maje i kažem kao, čovječe, da li je moguće, kao pogledaj ovo, kao malo stvorene, ali moguće kao da je to naše čovječe, kao našo imamo dete, masa puta tako kao dođem u neko razmišljanje, čovječe, našo imaš kao dete, već 25 godina, treneraš, znaš, nisi više ni mlad, nisi više ni onaš, mislim, nije sad da sam ja nešto, razumeš, mnogo star ili tako nešto, ne znam ja, nego realno kad pogledaš,
znaš, ono, razmišljaš, jeste, da, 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 to jeste, i mnogo razmišljaš, znaš koliko sam ja, tipa, u ovom roku od ova dva mjeseca sebe uhvatio da drugačije razmišljam nego pre što je bila rodila Lena. Nemam ja realno toliko nekog slobodnog vremena da bi mogao da nađem još neku, ne posao, nego još da imam neku obavezu u smislu da, da se još nešto drugo može da me zanima. Ima mnogo stvari, razumijem, znači mnogo me stvari. Jedan sam vreme bio proučavao kao neke, kupovao časopise kao nekim puškama nešto, pa jedno vreme sam proučavao neku istoriju Srba iz Krajine, pa jedno sam bio proučavao isto ovaj, doleo u Krajini što ima neki manastir Krka, pa to manastir u Krka kako je nastao. To van sporta volim još da odem, ovaj, recimo na Marakanu da gledam Zvezdu u fudbalu. Išao sam kad sam bio još nešto mlađi, to jeste pre nego što sam prešao u Partizan. Ovaj, išao sam jedno sigurno 3 godine, ono, nisam bukvalno propuštao i te neke utakmice, ali bukvalno nisam propuštao. Sever, gdje ono sad danas, realno sada kad jedna utakmica kao na sever, ono kao na zapad, kao naš, ovo, mislim, realno nije mi to taj osjećaj, mnogo je bolje i kako ti objasnim, mislim, možda znaš i sam kakav je to osjećaj kad si tamo, znaš, ono, kad se i peva i ovako i onako, pogotovo kad je neko odrastao u sve to, razumiješ, pogotovo što sam još ono, što bi se reklo, i tako vaspitan, ono, od malena, jeste, još iz Knina, pošto ono, zna se da u celom Kninu, ovaj, bilo je više ljudi koji, najviše ljudi koji navija za Zvezdu, to je dole u celoj Krajini, znači 90% tih, ono, je ovaj, navija za... 9,9. Pa da, evo, zna je. Počnem trenutno košku 7 godina, ovaj, u KK Požarevcu, i da kažeš ono kao malen u tom, u tom tamo regionu ovaj, oko Požarevca, to ono, bio sam kao, svi su kao govorili kao jednog dana će kao, znaš, ono, sigurno nešto će moći da napravi od tega, ali bukva kad sam bio još ovoliki, znači to su neki govorili, neki su htjeli da me prebaci isto na odbojku, razumeš, kao, nemoj kao ti košarku, kaj ti na odbojku, međutim ja sam odlučio na odbojku, tu ovaj, kako zove, na košarku, sigurno to ti ono baš suvi profesionalizam, ja sam onaj, kad god sam trudio se tamo, znači da sam tu, da s tim, samo iz razloga što sam s tim momcima, stvarno sam i te momke i dosta meni pomogli, meni je Partizan kao klub isto bio pomogao, iako mislim da je mogao još više, iako mislim da nisam dobio neku pravu šansu u tom Partizanu, što na kraju krajeva mislim da sam trebao da dobijem. Ovaj, ja sam posle, realno, sa njima se radiš na neki način, da kažeš, ono, sporazumno. Ovaj, nisam ja prešao u Crvenu zvezdu iz razloga sada kao da teraj me neku kontru, da ovo, da ono, jednostavno u tom trenutku se kao to desilo, da je bila ta opcija, naravno čim je bila ta opcija, nisam očiteo da ono, gledam nešto drugo, razumeš, a sad za Partizan igranje je bilo, to je da kažeš prvi klub, neki profesionalni u mojoj karijeri, jer ja sam pre toga igrao u Superfundu, neku B ligu, ovo, ono, to je, mislim, neću da potcenjujem da kažem da to nije profesionalno, nije, ali nije neki, to neki veliki nivo u košarke i svega, meni je trebalo da igram neki veći nivo u košarke, naravno, možda to je bio u tom trenutku neki veliki zalogaj za mene, ovaj, iz B lige preću neki klub koji igra Euroligu, koji je te godine išao na Final Four, kad sam ja došao, mislim, to su možda bili isto neki, ono, da kažeš u tom trenutku, neka moja i nerealna očekivanja. Ali kako se stvari, ono, kako su bili tamo stvari odvijale i kojom sam brzinom ja napredovao, ja sam očekivao da ću tu neku šansu dobiti, nije se desilo. Odlučio sam da odem, znaš, ja ne mogu nikada ništa da kažem loše protiv tih ljudi ili čega, ne protiv tih ljudi, nego protiv Partizana, ili meni je generalno Partizan pomogao u nekoj svojoj karijeri, da kažeš, bila mi neka oskurna daska i zadalje i tamo sam se, kažeš, onako video kako taj ceo svet funkcioniše i košarke i odnosa ljudskih i ovako, tako da, ono, samo mogu da se njima na svemu zahvalim.